na direktora. Bili smo pre dve godine. Bili ovaj... Bio je sir, sećam se iz sve. Tako da... Znači, vi ste sad preuzeli. Bio je... Bio je, da. Bio je deda. Deda. Čale bi trebalo isto da spisati. On je, znači, završio poljoprivredni fakultet u Novom Sadu, čarstvo, tako da je pravi primjer gazdinstva koja treba da žive ovamo i da rade te posto. I ljudi koji treba da... Ajmo da uđemo. Pa, odgovorno se ne proveda. Nismo. Čekaj, imaš matičan, da biješ pogledu u svom to, pa samo mislim... Dobro, iskreno koji... Ajmo, ne mi da ne uredu. Jesi dobio sve, jesi dobio sve, jesi dobio sve, jesi dobio sve, jesi dobio sve. I ti, znači, predavu ideš u sinevu? Da. Znači, kompletno sam neko predi predavu. Sve što treba, nema malo. Maksimalno što možemo. On je mlad, ima obrazovanje, ima perspektivu, ima dobru osnovu i on treba svake godine da ima napredu. Pa naravno, sve to zajedno. I imaš još uvek. I imat ćeš još dugo volju, što je najvažnije.